Evo zgarište je obišao i saborski zastupnik Franko Vidović. Recite nešto. Ja ništa mogu reći, ono što sam prvo što vidio na televiziji, ali ovo što danas vidim uživo, to je jedno 50 puta gore. Mislim da ovakvu kataklizmu ovaj kraj ne pamti, Boriše, to je znači bolje od mene, ali vlada sad treba napraviti svoje, treba pomoći ljudima. Uopće priču i pomoći ljudima, neki vano. Hvala. Koliko dođe? Šta ti rekao, to lako je za njih. Pa to vi, ajte, radite vi svoj posao, lako je za njih.